ubiti ovu devojku, a onda ću ubiti Saskia. Čekaj, Zaku, šta? Zašto? Tako je očigledno. Ovo je boja zemlje koja je skoro iskopana, a ovakva trava ne raste na ovakvom mestu. Znaš, ako ćeš da postavljaš zamke, nema svrhe ako se ne postaraš da ostanu sakrivene. Ha, smešna si. Bacio si kunaj nož na bevericu da ne bi aktivirala zamku, ha? Sad je vreme da je ubijemo. Balvan, i gore je postavila zamku, pazite se. Dobar pokušaj, devojčice. Očigledno nemaš talenta da budeš ninja. Neko kao ti bi morao malo više da se potrudi, zar ne? Uragan lifta! Šta da radi? Izgleda da i vi treba malo više da se potrudite. Ko si ti? Ja sam zgodni đavo sela Lišća. I moje ime je Rock Lee! Šta ti radiš ovde, Lee? Uvek ću se pojavljivati bilo kad i bilo gde kad si u nevolji, Sakura. Ovo je sve zahvaljujući tebi, Mališa. Ali sada je vreme da nastavim svojim putem. Ali ja sam trenutno na ovom testu tvoj neprijatelj. Sakura, već sam ti rekao. Štitit ću te dok ne umrem. Molim te, budi moja devojka. Zaklinjem se da ću te štititi svojim životom. Da. Hvala ti, Rock Lee. Da! Rekla je da! Gai sensei rekla je da! Izgleda da nemam izbora. Zaku, pustit ću te da dokrajčiš Saskea. A ja ću se pobrinuti za ovo dvoje. Ne izgleda mi kao da je Sakura u stanju da se bori. Ovaj dečko s čupavim obrvama je majstor taijutsuja. Izgleda da ću se lepo zabaviti. Siguran sam da se u tvom napadu krije neki trik. Zato se neću ni truditi da ga izbegavam. Ipak sam video tvoju tehniku ranije. Wow, on je opasan. Ali naravno, i dalje mi šanse nisu dobre. 3 na 1. Moram da probam. Jednog po jednog. Napašću ih svom snagom. Čoveče, izgleda da ovde nema nikoga slabijeg od nas. Ne tako brzo. I dalje mislim da je Narutov tim možda slabiji od našeg. Povuci reč, ti kretenu! Kako to misliš? Nema sumnje da su Naruto i Sakura nikakvi, ali nemoj da sam čula ružnu reč o Saskiju. On je sjajan! Da, kako god. Možda je tvoj dragoceni Sasuke bolji u teoriji nego u praksi. Dobro, izvinjavam se ako sam te uvredio. Kakav smor. Kažem jednu sitnu lošu reč o Saskiju i dobijem zli pogled od gospođice najvećeg fana. Nema šanse da bi Sasuke mogao da izgubi borbu. Ali Sakura je druga priča. Hej, Sasuke se onesvestio! A Sakura se bori! Šta si rekao? Kasni. On nikada ne kasni. Lee je, fanatik što se dolaska na vreme tiče. Možda je naleteo na neprijatelja. Misliš da je... Ne, siguran sam da je dobro. Ali ipak, bolje da odemo da ga pronađemo. Dobro. Da! Uspeo sam! Konačno sam savladao tehniku! Dosta odmora! Trošiš svoj dragoceni dar mladosti. Na kraju je samo Lee uspeo da nauči ovu tehniku. Uspeo sam! Stvarno sam uspeo! Posle sve te vežbe izveo sam je! Znači, ako se trudim dovoljno jako, mogu da uradim bilo šta! Umukni!
sada slušaj sjajnu poruku svog senseja. Da, spreman sam da čujem vašu zapanjujuću mudrost, gospodine. Ova nova tehnika, Lotos tehnika, je od sada zabranjena. Kako to mislite? Zašto? Ova tehnika previše napreže tvoje mišiće. To je tehnika žrtvovanja. Normalno ljudi koriste najviše 20% njihove mišićne snage. Da li razumeš? Samo oko 20%? Ako bi se koristili svom snagom, mišići bi se raspali. Zato mozak reguliše količinu snage koju mišići mogu da koriste. Ali ova tehnika je drugačija. Koristi čakru koja tera mozak da ide preko svojih granica, dozvoljavajući neprekidni, izuzetno brzi taijitsu. Drugim rečima, ova tehnika se zasniva na tajnoj moći koja izvlači maksimum iz ljudskog tela. Kao što vidiš, veoma je opasna. Postoji samo jedan trenutak kada se sme koristiti. Potrebno je da se ispuni određeni uslov. Da, razumem. Dakle, koji je uslov, gospodine? Jesi li spreman? Sve ovo shvatite krajnje ozbiljno. Uslov je... Uslov je... Kai sensei, moram da koristim Lotus sada. Uslov je ispunjen. Moram da koristim tehniku. Da zaštitim život nekog dragocenog. Gde li je nestao? To je bilo blizu. O ne, Dosu nema šanse da preživi taj pad. Evo ti ovo! Primarni Lotus! Kako je ovo osjećanje? Uhvatio sam te u posljednjem trenutku. Taj pad bi bio mnogo gori po tebe. Šta? To nije moguće! To je strašna tehnika. Za malo si me ubio iako sam pao u mekanu prašinu. Sada je red na mene. O ne! Moje telo se još uvijek nije oporavilo od moje tehnike. Li, ne! Tvoja tehnika je stvarno brza. Ali naša je još brža, jer se kreće brzinom zvuka. Trud sam po sebi nije ništa. Samo gledaj. Sada ćemo ti pokazati nešto što mi zovemo zid.